Štrajk radnika Pošte Srbije je nastavljen nakon što su predstavnici zaposlenih odbili predlog vlade Srbije da se najniže plate u tom preduzeću povećaju za 20%, odnosno za 5 do 6.000 dinara. Radnici javnog preduzeća, kako su preneli mediji, prethodno su zahtevali da se plate poštara i šalterskih službenika izjednače sa prosečnom platom u Srbiji. Radnici pošte su započeli sa protestom za povećanje plata prošlog ponedeljka, a za sada nema zvaničnih podataka koliko je od ukupno 15.000 zaposlenih trenutno u štrajku. Pošte su štrajkovale i u martu, a protest je tada prekinut nakon što je potpredsednik vlade Srbije Nebojša Stefanović obećao radnicima da će ispuniti 2/3 njihovih zahteva. Predstavnici radnika su kazali da je rok za ispunjenje tih zahteva istekao 30. novembra, a da nijedan zahtev u međuvremenu nije ispunjen. Prethodni predlog iznet pred radnike podrazumevao je da zarade zaposlenih budu veće za 13%, a da se preostalim od 2500 zaposlenih sa najvećim primanjima zarada uveća za 5%.